Gospodo, očigledno je da je današnji skup Saveza za Srbiju na kome se okupilo oko 1400 ljudi i vidi se ta tendencija svake nedelje opadanja broja prisutnih izazvala veliku nervozu kod lidera Saveza za Srbiju i ta nervoza, nažalost, se prelila u jedinu stvar za koju smo molili od prvog dana na ovim skupovima da nikada ne sme da se dogodi, a to je nasilje. Nasilje se dogodilo, dogodilo se u jednom veoma lošem, teškom obliku. Oni su, vodeći svoje pristalice, demolirali ulaz u radioteleviziju Srbije, demolirali su to prizemlje, ušli unutra jedan broj ljudi sa tog skupa, ušao je unutra, pretili su novinarima, primenjivali nasilje na svakom mestu i, nažalost, ovo je preuzelo oblik koji nikada nije smelo da preuzme. Ovakva vrsta okupljanja koja prerasta u nasilje bila je jedina stvar za koju smo uvek molili u našoj zemlji da ne sme da se dogodi. Svako okupljanje je dozvoljeno, neka se svi okupljuju, ali ovako, uz pretnje ljudima, uz demoliranje imovine, uz zastrašivanje, lomljenje, i svako drugo nasilje i, da kažem, napad na novinare je nešto što u našoj zemlji nikada ne sme da se događa. Država će na ovo morati da odgovori i svako ko je bio u RTS-u nasilno, protivzakonito, činio nasilje, pretio ili na drugi način kršio zakon, za to će prekršajno i krivično odgovarati. Svaki čovek. Ovi ljudi koji se inače diče makedonskim scenarijom i kažu da je baš divno što je neko osuđen u Makedoniji, što je dozvolio da narod uđe u parlamentu, u skupštinu, osuđeno 18 godina zatvora, sada čine to da upadaju u radioteleviziju Srbije, pozivaju ljude na nasilje, pozivaju ih na kršenje zakona i na nastavak nasilja prema novinarima i zaposlenim u radioteleviziji Srbije. Hoću da vam kažem da je, nažalost, ono na što smo upozoravali kada je bilo nasilje nad ženama, kada su žene prebijane ispred drugih televizija, kada je bilo različitih oblika nasilja i u parlamentu, kada je bilo i verbalnih poziva i na vešanja i na streljanja i na linč svake vrste, nažalost nisu stali sa tim i to se večeras prelilo u nedopustivo fizičko nasilje i demoliranje radiotelevizije Srbije. Očigledno je, kada nema argumenata, kada nema političkog programa i kada vas narod ne podržava, da u tom trenutku pribegavate najgoroj stvari koja je moguća, a to je nasilje. Dakle, ovo je nešto što zaista šalje jednu veoma lošu sliku i ja hoću da iskoristim ovu priliku da pozovem sve građane, sve ljude u ovoj zemlji i pogotovo one koji su ušli u zgradu RTS-a ili ispred, da se mirno raziđu, da prekinu sa svakim vidom nasilja ili kršenja zakona, jer to je nešto što apsolutno nije dobro. I hoću da ih podsjetim da smo imali situaciju da je, kada je Dragan Đilas sarađivao sa RTS-om, kada je zarađivao ogroman novac preko RTS-a, tada je RTS očigledno bio dobar. Večeras RTS nije dobar ni Đilasu, ni Bošku Obradoviću, ni Vuku Jeremiću, ni bilo kom lideru Saveza za Srbiju, ni onim ljudima koji su se usudili da upadnu u RTS, da prete novinarima i da izazivaju ovakvu vrstu nasilja. Još jednom, hoću da ih pozovem da na najmirniji način odmah napuste zgradu RTS-a, da prestanu sa kršenjem zakona i na takav način povratimo mirno javni red i mir, pre svega zaštitimo novinare RTS-a od bilo kakvog nasilja koje može da im se dogodi. Dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova i policija će se potruditi da zaštiti svakog novinara RTS-a, da mu se ništa ne dogodi, ali pozivamo sve da prekinu sa kršenjem zakona. Mislim da je ovakva poruka važna, da ljudi shvate da je to nešto što država hitno mora da uspostavi i pozivam i lidera Saveza Srbiju da odmah prekinu sa nasiljem, uništavanjem državne imovine i pretnjama novinara. Izvolite ako imate neko pitanje.
Večer, Radoslav Kajta, Studio B. Hoće li svi novinari u Srbiji od večeras biti u strahu da ih Batinaši, Đilas i Obradovića ne maltretiraju, da ne kažemo nešto gore, ili ćemo imati pravo da izveštavamo slobodno bez straha od pretnje fizičkog nasilja? Pa Srbija mora da bude zemlja u kojoj se izveštava bez straha i kao što ste imali priliku da vidite, reagovali smo u svakom trenutku. Reagovali smo u svakoj situaciji kada je neko dobijao i SMS poruku preteću. Ovo je nivo za koji, nivo nasilja za koji sam se nadao da nikada više nećemo videti u našoj zemlji. Da upadnete u televiziju, da pretite novinarima, da ih opkolite, da uništavate imovinu, da demolirate vrat, zato što vam se ne sviđa nečija uređivačka politika. Pa to je, ne znam kako bih to nazvao. Ne bih da upotrebim neku tešku reč. Ali ovo, ovakva vrsta proganjanje ljudi sa drugačijim mišljenjem nije zaista viđeno u Srbiji jako, jako dugo. I nadam se da je moguće da večeras što pre povratimo potpuni javni red i mir u zgradi RTS-a, pre svega zbog bezbednosti građana Srbije, a ili novinara koji tamo rade. Ljudi, ne samo novinara, i snimatelji, i svih zaposlenih, koji nisu krivi ni za što. I našli su se u situaciji da neko hoće da ih linčuje zato što im se ne sviđa to što to i ljudi rade. Ja prosto ne mogu da zamislim gori scenariju. Ali ono što jeste posao države i ono što će država brzo raditi je da će da povrati javni red i mir i zaštiti sve ljude koji rade u zgradi Radio Televizije Srbije. Izvedeni su svi oni koji su nasilno demolirajući ulaz u RTS, ušli, upali u tu zgradu i ta zgrada je sada u rukama radnika RTS-a, dakle oni koji svoj posao tamo obavljaju. To je urađeno na miran, ozbiljan način, dakle bez prevelike upotrebe sile, na način da je policija zaštitila sve one koji rade u RTS-u i uspela je da, poštujući zakon, uspostavi javni red i mir toj zgradi i da sve one koji su pokušavali da nasiljem nešto učine iz te zgrade izbaci. Isto tako i u svakom budućem slučaju, tamo gde god neko bude smatrao da može nasiljem nešto da reši i da narušava javni red i mir, policija će postupati, uspostavljati vladavinu prava, vladavinu zakona i neće dozvoliti bilo kome, dakle ponavljam, nikome u Srbiji neće biti dozvoljeno da nasiljem bilo šta rešava, niti da ugrožava druge ljude, niti njihovu imovinu, niti da preti ni novinarima, ni bilo kom drugom građaninu naše zemlje. U narednim danima nadležni državni organi dobit će sve informacije o ljudima koji su činili prekršajna i krivična dela i nadležni državni organi postupaće po tim prijavama, zato što je Srbija ozbiljna država koja hoće da pokaže da vladavina prava nešto znači i da nikome u Srbiji nije dozvoljeno da na nasilan i bahat način misli da može da ostvari bilo koji svoj cilj. Nažalost, ono što na čemu hoću da čestitam, ako to tako ironično mogu da kažem, liderima Saveza za Srbiju je činjenica da su najveću podršku za ovakvu vrstu nasilja dobili od Tačijevih, Haradinajevih i hrvatskih medija. Ja im na tome još jednom čestitam i očigledno je da je to nešto za što se bore i nešto za što se zalažu. Što se tiče, hoću da vas upoznam i pored činjenice da je policija na miran i ozbiljan način rešila ovu situaciju, bilo je mnogo incidenata, napada na pripadnike policije i u zgradi Radio Televizije Srbije ispred. Bilo je mnogo uvreda, bacanja predmeta, šutiranja policajaca, psovanja njihove majke i svega ostalog, zato što ljudi rade svoj posao i zato što su se ponašali vrlo civilizovano i pristojno, što su zabeležili oni koji su, da kažem, politički protivnici i oni koji ne misle politički na isti način kao ova vlast, pa su morali da kažu da je to urađeno baš tako pristojno i civilizovano, ali to tim ljudima nije smetalo da policajcima psuju majku, da ih gađaju, da ih šutiraju, da im govore svašta. I ja najoštrije osuđujem
takve napade na policiju, na ljude koji rade svoj posao i upozoravam sve da prekinu sa tim i takvim ponašanjem. Dakle, policija jeste ozbiljno i mirno reagovala, ali u slučaju napada na policajce strpljenje policije nije bezgranično i policija će postupati u skladu sa zakonom. Dakle, još jednom pozivam sve da na ozbiljan, miran način, ne vršeći bilo kakvo nasilje, svi imaju pravo da protestuju i da izražavaju svoju volju, ne nasilje, to nikome neće biti dozvoljeno u Srbiji i policija će u skladu sa zakonom postupati, uspostaviti vladavinu prava na svakom mestu u našoj zemlji. Izvolite ako imate neko pitanje. Jeste. Imamo prijavu i privedeno je lice koje je napalo policajca, koje je šutiralo policajca iz pripadnika policijske brigade. Mislim da čak postoji snimak, toga nisam siguran za to, ali imamo prijavu. Dakle, to je jedna od prijava koju smo u ovom trenutku dobili vezano za fizički napad na policajca. Ima još prijava, ali policajci rade svoj posao, nisu imali vremena da sve izveštaje dostave. Vidjet ćemo tokom večeri i tokom sutrašnjeg dana kakvih sve incidenata je bilo i da je policija napadnuta ispred i u zgradi RTS. Za sada mislim da ne, osim možda jednog lica koje je fizički napalo policajca, tako lice je odmah privedeno, kao što će biti svako drugi ko napadne policiju. Nije bilo kakvih koškanja. Policija je pozvala na miran način sve da napuste zgradu RTS, jer su protivpravno, nasilno upali demolirajući zgradu. Demolirajući zgradu upali su, išli po kancelarijama, pretili, hteli da upadnu u program. Dakle, ne verujem da to može bilo ko da podrži. Ja prosto ne mogu da zamislim zemlju u kojoj bi neko rekao to je baš super. Upadnemo u zgradu, maltretiramo, pretimo novinarima i hoćemo da sprovodimo svoje zakone i svoju pravdu nasiljem u zgradi jedne televizije. Ja prosto ne mogu da verujem da bi neko mogao da kaže to je baš super. Baš je to zemlja u kojoj želimo da živimo. Svako ko skupi, evo sad je trenutno negde oko 400 ljudi ispred zgrade RTS. Dakle, da li je svako ko skupi 400 ljudi treba da ide od televizije do televizije i da je zahteva i da je upada i da radi šta god hoće? Ja stvarno ne mogu da zamislim da bi takva zemlja mogla da bude zemlja koja sebe naziva pravnom i zemljom u kojoj su zaštićene neke sloboda, pre svega novinar. I, dakle, što se toga tiče, ovi ljudi koji su ispred RTS-a slobodno mogu da se zadrže koliko žele ispred RTS-a, samo bez nasilja. Što smo molili od prvog dana, sve je dozvoljeno, samo nemojte nasilje. Pustite te ljude da rade, ne samo te ljude, sve ljude. Pa, izvinite, nije policija izazvala nasilje. Pa pre svega ti koji planiraju nasilje treba da ga ne sprovode. Dakle, neće biti nasilja ako niko ne bude vršio nasilje. Ne bi ni bilo nasilja da Đilas, Boško Obradović i ostali nisu razvalili ta vrata, demolirali ulaz i ušli u zgradu. Preteli novinari, oni su izazivači nasilja. Policija je samo na vrlo pristojan način, sat vremena, molili, pregovarali, tražili od tih ljudi da napuste zgradu. Na najnormalniji način se ponašali prema njima. Neka u vreme kada su oni bili vlast, kada su oni bili vlast, dovodili vodene topove, bacali suzavac, prebijali ljude, šutirali ih. To se večeras nije dogodilo. I ja zato i pozivam sve, nema nasilja ako ga oni ne izvrše. Niko drugi ga nije vršio večeras, samo oni. Ja ih zato molim, neka prekinu sa nasiljem. Neka prekinu sa nasiljem. Neka puste te ljude. Guraju te ljude u nasilje. Te ljude koje su doveli večeras. Guraju ih u nasilje. Guraju ih da se tuku sa policajcima. Srećom, policajci to nisu prihvatili. Policija nije prihvatila da bude deo tog plana da se tuče sa tim ljudima. Već je na pristojan, normalni i civilizovan način završila posao. I obezbedila i slobodu i bezbednost ljudima RTS-u. Jer je nenormalno da radite na svom radnom mestu, da vam neko upada, da vas drži kao taoc. Nenormalno. Pa ovako nešto je zaista neočekivano.
i molili smo od prvog dana kada se svaki, bilo kako da organizuje, bilo kakav protest, jedina molba i svedoci ste, ja sam to ponovio sa ovog mesta, ponavljam i večeras. Uvek smo molili ljude, šetajte, izaberite sami rutu kao što su izabrali, krećite se kuda hoćete, demonstrirajte, uzvikujte, držite parole, radite šta god hoćete, nemojte da uništavate imovinu, nemojte da razbijate, nemojte da ugrožavate nečije živote. Nažalost, večeras su radili sve to. Potpuno nerazumno, neočekivano, potpuno besmisleno. Ne razumem šta misle ljudi da će dobiju time što su trebali da bacaju novinar RTS-a kroz prozor. Bi ih to učinilo srećno. Ja prosto ne mogu da verujem takav scenariju da je moguće. Da se tako nešto uopšte u nečijoj glavi rađa. I zato ih pozivamo da se takve, da odmah prekinu sa izazivanjem daljeg nasilja. Oni guraju i pozivaju ljude na dalje nasilje. Ne znam šta žele da proizvedu, ne znam šta je cilj tog. Dakle, zaista neočekivana stvar. Mislio sam da ti ljudi imaju mnogo više razuma, imaju drugačije političke stavove. Znam da su nervozni zato što ne može da ih skupi onoliko koliko bi voleli. Znam da je taj mali broj frustrira, ali nemaju podršku građana. Prosto to je to. Ali to ne znači da zato što ste nezadovoljni ili nesrećni zbog male podrške naroda, treba da lomite i da rušite nešto. Iznesite neki program, iznesite plan. E, kad nema programa, hajde da spalimo RTS. Hvala lepo.